Med je takođe jedna namirnica koja je po meni jako, jako dragocena i trebalo bi uvek i kod odraslih i kasnije kod dece da bude jedna onako da kažemo zamena za šećer, nešto što stoji na stolu, što majke prosto kažem prvo vizualno i davanjem dete, odnosno davanjem deci kroz hranu i stvaraju tu naviku, jednu jako dobru naviku i zdravu naviku. Međutim, postoje tako malo oprečna mišljenja o uvođenju meda. Po inostranstvu i ono što možemo saznati mnogo ranije, med se negde preporučuje ranije u ishrani odojčeta. Kod nas je zvaničan stav da se ne daje pre godinu dana, jer opet kažem, postoje podaci u literaturi da med može da ima, da bude zagađen jednom bakterijom koja izaziva botulizam i koja zaista kod dece može nažalost fatalno da se završi. Tako da je bezbedno uvođenje meda sa godinu dana. Ja obično majkama kad ih vidim nakon rođendana pričam između ostalog i o uvođenju meda. Mislim da je to dobro da bude bagrem u med. Negde sam nešto više saznala sticajem okolnosti o tome, jer je vrlo blag, jer je onako dugo je u tečnom stanju, ne mora se dekristalisati, pa imamo neke gubitke određenih važnih materija u medu. I ono što je bitno da majke znaju, to je da se med uvek, bar pri prvim davanjima i uopšte kasnije, mnogo se bolje koristi ukoliko se daje rastvoren kroz limonadu, kroz neki sok, kroz neki čaj koji dete voli, stavljajući na voćnu kašu, ili pak ako dete već koristi kasnije kravlje mleko, u ono poslednje mleko koje dete pije nakon kupanja, dobro je da se stavi kašica bagremovog meda. U drugoj godini je to bagremov med, nakon pune dve godine može da bude livatski med. Šta je još bitno da kažemo, da je količina meda negde orijentacijono 1 gram na kilogram telesne mase. Znači ako dete sa godinu dana ima 12 kilograma, to je negde jedna puna kafena kašičica, pa tokom druge godine, kako dete naravno ima više kilograma, to su negde oprilike dve male kafene kašičice. Neće se pogrešiti da bude i toliko.